četkicama uopšte nisam pričala na blogu. Znači, sada ću samo da, ajde da kažem da nabrojim četkice koje bukvalno svakodnevno koristim, manje više, znači ima tu još četkica. Godina mi je počela sa Too Facedom, znači ovo su 3 četkice koje su išle uz ovu Everything Nice paletu, o kojoj ću kasnije da pričam. Ja ovu koja bi trebalo verovatno se koristi za bronzer, koristim za highlight, pošto mi je zgodna, tako mala i slatka. Ovu naravno koristim za senku za oči, jel te, za ceo kapak. A ova mala precizna koja bi kao trebala za obrve je meni idealna za ovo izvlačenje kao linija eylinera. Ja konkretno nanosim senku na to, znači popunim trepavice i meni je to dovoljno. I ja od kad sam probala ove Too Facedove četkice, poželjela sam sve Too Facedove četkice da kupim, zato što su toliko divne, meke, bele, savršeno kupe proizvode, ja sam stvarno oduševljena. Ja mislim da mi je negde u januaru stigao paket od Sigme, znači u kome su bile ove 3 četkice. Znači imamo jednu manju za blendanje i jednu veću za blendanje. Oduševljena sam koliko su meke, koliko su prljave. Stvarno, ne mogu da zamislim šminkanje bez ovih četkica, ja stvarno ne znam kako sam blendala pre ovih četkica. Ova četkica, samo da vidim, ovo je broj E55, ovo je neki, ne znam da, limited edition, trebalo bi da se koristi za ceo kapak, ali ja je koristim za ovo kao spoljašnje V, mislim zbog brzine, ne treba mi kao ništa preciznije. A zatim imamo i 3 blushove četkice, koje, naravno, ovo je, samo da vidimo, 18A, naravno koristim je za nanošenje bazne senke. Zatim imamo, ne znam koji broj kosa je četkica u pitanju, sa njom popunjavam obrve. I 54E, ona mi je, ja nju uglavnom koristim ispod ako hoću nešto malo na donjem kapku da iscrtam, što je jako retko, znači tokom dana to uglavnom izbegavam. Omiljena četkica za rumenilo je Real Techniques. Ona je super za ova jače pigmentovana rumenila, a za ova slabije pigmentovana koristim Sephorinu četku koja je za mineralni puder. Ja sam se šalila još na kursu šminkanja kako je ova moja omiljena četka za rumenilo i stvarno je koristim i jako je zgodna veličina i podsjeća strašno na onu blush 32, ja mislim da je 32. Popravila sam se, super. Krajem godine sam dobila sam Aurine četkice za šminkanje, ovo je konkretno četkica za bronzer i stvarno mi je zamenila omiljenu četkicu koju sam koristila za konturisanje lica. Tako da ova četkica, ne znam, mislim da košta 500 dinara, odlična, onako srednje je, neki nije previše mekana i nije ni previše gruba, kupi dovoljno proizvoda, ja je koristim uglavnom za celo lice, stvarno je odlična. Takođe je Aura izbacila ovu četkicu za nanošenje ruža, na uvlačenje, koja je idealna za torbu i meni se jako sviđa što je ovako ima ovaj precizni vrh i mnogo mi se dopada. I ono što se promenilo kod mene u poslednjih par meseci jeste da sam strašno zavolela ovaj Aurin Beauty Blender, znači stvarno ne mogu zamislim šminkanje bez njega. Nije mi problem čak ni 5 minuta još posle šminkanja da ga perem. Stvarno mi se dopada kako lepo nanosi puder. Ovo je pogotovo super za one onako malo jače pudere, ali ja koristim za ova dva uglavnom, tako da super mi bude efekat, onako lepo upije lice. To je što se tiče, ajde, ovih svih proizvoda. Ovako, ajde, Carmine. Carmine, ja sam nekako ušla u 2015. godinu sa, kako se zove, u nekim tim kao neutralnim, jel te, nijansama. Strašno sam volela Kiko, ovo je, samo da vidimo, 902. Ovo je mnogo lep jedan nude ruž, koji sam ja dobila na poklon od Lidije i Tanje sa bloga Good Morning Gorgeous. I stvarno je idealan. Ja sad, pošto su mi ruke katastrofa, najde skinem i sad, da pokažem kakav je. Stvarno je divan ruž, onako, istina. Lep je, evo ovde. Onako kremast je, baš je fin, ja se nadam da se vidi. I stvarno sam ga obožavala u prvoj polovini godine. Onda sam dobila, isto početkom godine, Revelik, ovo je neki 10 Brigitte, recimo, Brigitte, kako god. Ovo sam sama birala nijansu i stvarno je divan, jedan ruž, onako rozikasti, kao da se ovo vidi, roze, ciklama, ne znam ni ja. Stvarno je lep, njega sam isto voljela. Znači ja kako dobijem nešto novo, ovo staro zaboravim, sramota jedna. Onda sam letos obožavala da koristim Max Factor Color Elixir, ovu olovčicu, koja je toliko divna. Ja sam pisala, čak sam ispominjala u jednom postu, ostavit ću link. Znači sve o čemu sam pisala ću ostaviti link ispod videa.
Ovo mi je letos bilo idealno, onako kao koralna, neka nežna nijansa, blago prozirna, stvarno je super stvar. Onda sam nešto flipnula letos i poludela sam za bojama i meni je muž uzeo, u stvari ovo je na proleće, sam dobila Clinique Passion Pop, ovo je, ne mogu ni da se setim kako se zove tačno, puno ime i prezime. Clinique Pop Lip Color plus Primer. I ja kao, za Boga, ja i crveni ruž, međutim, ja ovo od kad sam probala, ja ne mogu sebe više da zamislim sa nude nijansama. Znači, on je toliko divan kremast, on je toliko pigmentovan, daleko od toga da je on sad nešto ekstra postojan, ali on i recimo Melted, Too Faced Melted sam dobila od Sonje sa bloga Šminka i ljubav. Ona je pisala o ovom ružu, ja ću ostaviti link čisto da se vidi, trenutno ga imam na usnama. Znači, ovo su ruževi koji su izuzetno pigmentovani, postojani su, znači ovaj je kremast ovako ako se nanese u, da kažem, malo debljim sloju, ima ovaj kao shimmer, bože, satinski finish, sramota. Uglavnom, znači, onda sam poludela za bojama, kako se zove, ne mogu da se odlučim, znači ja stvarno ujutro imam problem, konkretno ovaj mi je malo drečaviji da ga nosim na posao, tako da izbegavam, ovaj je isto jak, ono znam kad ga nanesem da me gledaju malo čudno. Volela sam takođe Art Deco, mislim da mi se starija ćerka probudila, čujem vrata. Art Deco, ovo je 22V, spominjala sam ga u postu o ovim jesenjim novitetima Art Deco-a i odličan je onako kad poželim kao da se odmorim od svih ovih boja nanesem njega. Onda krajem godine sam dobila prelepe, ljudi, ovo ima zaista svaku moju preporuku, Max Factor Lipfinity ruževi, ovo su kao, nisu long lasting ili možda jesu, nebitno. Ovaj konkretno jeste, samo da vidimo, 50 Just Alluring, znači ovo je jedna tamno, ajde da kažem roze nijansa, imaju divan voćkasti miris. Ja sad, ceo decembar, ja vrtim ova dva, ovo je, samo da vidimo, 35 Just Deluxe, znači ja se vozam između roze i crvenog i ovaj crveni je onako, nije previše vrišteća crvena boja, stvarno je divan, nije previše vrišteća crvena boja, onako ima sitan šimer i ovi svi ruževi su, znači ako tipa jedete, pijete, ostavlja onaj stain kao, ostaje boja na usnama, znači nije ovako postojano kao kada ga nanesete prvi put, ali ostaje vam boja, tako da ne morate svaki čas da ga popravljate. I Anđelija, znam da me mrziš, Aurini tečni mat ruževi, radila sam recenziju, mislim uporedni kao pregled svih nijansi, i ja nisam mogla da se odlučim, znači ja sam u početku nosila 614, ovo je Emergency Call, kao neka nude varijanta, i nosila sam 618 Dream Team, on je kao, sličan je ovome nude, ali ima kao onu neku vrišteću notu u sebi. Poslednjih dana vrtim 615, 616 i 617. Mislim da je 616-ica out of box, definitivno, evo već ovde mi se malo providi bočica. Jesu slične nijanse, ali ja ih strašno volim. Znači, bukvalno krenem na posao sa 616, pa onda u toku dana popravim sa 615, pa popodne stavim 617 jer je veče, pa mi kao treba nešto jače. I moram da priznam da mi se 623 Take the Crown pokazao kao najbolji. On jeste onako malo jedna tamnija, ajde to ću ovde gore. Znači, jedna tamnija ljubičasta nijansa vuče, ovo je sad samo jedan sloj vuče kao nešto na, ne znam, boju vina. On mi se pokazao tokom dana kada jedem, najmanje se skida, znači njega je minimalno potrebno popravljati, ovi ostali su mi nešto, da li ih previše koristim pa mi se dosta skidaju. I ostavila sam najslađe za kraj, bar meni je najslađe, ja strašno volim palete senki. Godina mi je počela sa Too Faced-om, mislim počela, znači, ajde da kažem, u 2015. sam, ne znam, prvih par meseci arčila ovu Everything Nice paleticu, koja ima, koliko, 20 senki. Ja sam na njoj pisala, ostavit ću link, znači 20 senki, 2 rumenila, highlighter i bronzer, opet Chocolate Soleil. I stvarno je super, znači mogu da se prave i oni, ima znači dosta i mat senki, ima ovih sjajnih, šimerastih, njih sam opet sad počela koristim oko nove godine. Mogu da se prave onako neke dnevni lukovi, mogu i večernji jači lukovi, ne budu lukovi. A onda sam, ja ne znam da li je bio april, maj, bila sam pozvana na neku promociju u Sephori za jesenju kolekciju Too Faced-a.
I tom prilikom su nam pokazivali ovu Too Faced Semi-Sweet Chocolate Bar. I ja znam da sam je gledala i da sam bila u fazonu kao, ma nije ništa posebno, kao za Boga, imam već neutralnu, imam već kao 2 Too Faced-ove palete, šta će mi, ne treba mi. I onda smo mi koji smo tu prisustvovali dobili svi ovu paletu i mene je sramota koliko ja ovu paletu koristim. Znači, ja sam sve ostalo zapostavila od kada sam ovo dobila. Znači, najčešće, ajde ovako mi je lakše zbog ogledala, najčešće korišćena mi je ova bela nijansa, znači nju koristim šta god da nanosim, kako god da se šminkam i ovom crnom jako često volim da izvlačem ovu kao liniju eyelinera. Tako da je stvarno divna paleta senki, treba vam. Nemam šta da dodam, treba vam. Onda sam ovo koristila, znači, koristim je i dalje, a onda sam otkrila, dobila, ajmo to da nazovemo kako god hoćemo, Art Deco jesenju kolekciju i ja sam kao napravila neku svoju paleticu. Ja ću ostaviti u linku koje su ovo 4 boje, pošto ne znam napamet. I stvarno su fenomenalne, mnogo su lepe i ono što me je iznenadilo u stvari kod Art Deco-ovih senki jeste koliko su one mekane i koliko kao mrve se, a opet se ne rasipaju, ne otpadaju po licu i stvarno su divne, postojane. Kolju mi se ova 2 brenda, strašno volim i jedne i druge senke. Ja ne znam kad je ovo bilo, krajem godine mi je muž doneo, ne znam gde je bio na službenom putu, i uzeo mi je Dior, ovo je Cosmopolite, ovo je neka jesenja kolekcija. Znam da je bilo kao tek je bila izložena, tek je izašlo. Znači ovo je paleta od 5 senki, koju trenutno imam na licu i koja me je strašno oduševila i pisaću o njoj. Eto, stvarno mi je, volim da je nosim čak sa sobom pa se kao popravljam u toku dana. Odlična je paleta, zaista je sjajna. Ne znam koja je cena, ajde malo ću da istražim, pošto mislim da je cena tipa ovih 5 senki, mislim lupam da je recimo 40-50 eura, isto koliko i Too Faced, ovde dobijate više senki, ali ja ih stvarno sve podjednako volim. Znači, ja nisam normalna i ja strašno volim šminku i volim da gomilam i eto, to bi bilo to što se tiče moje omiljene šminke u 2015. godini, da ne bi sad ovde imali psihoterapiju kako ja kukam što volim previše šminke. Vidimo se, snimaću još jedan video o lakovima za nokte jer ih ima gomila i previše lakova, samo 10, odnosno 20 prstiju. Ćao!